da čestitam ovoj ekipi na jednoj zaista dobroj igri. Iskreno nisam očekivala da odigramo drugi i četvrti set u tom ritmu u kojem smo odigrali. Mnogo više smo se pribojavali i toga u kom smo mi stanju i kako ćemo moći da odigramo ovaj meč. I naravno pribojavali se ekipe Lajkovca protiv koje smo izgubili zadnje tri utakmice i prošle sezone i ove sezone i neke prijateljske mečeve u pripremnom periodu, tako da praktično ekipa Železničara je jedna od onih za koje nismo imali do sada rešenje i mnogo je važno da smo uspeli danas da nađemo to rešenje. Taj treći set, da li je opuštanje, ja bih više rekla da smo malo više ušli u ritam ekipe Lajkovca, odnosno da smo se malo više bavili njihovim igrom nego našom. Neke teške situacije nismo uspeli da rešimo na najbolji način i sigurno da je zbog toga i došlo do poraza u tom setu, zbog toga smo izgubili praktično taj treći set. Ono što je važno, da nismo poklekli, da smo uspeli da se vratimo, da odigramo skoncentrisano do kraja, da odigramo tehnički potpuno ispravno, to je ono što je meni bilo važno i ono što je rekla upravo Sonja Puzović, jako nam je bitno da uz ovu utakmicu praktično ulazimo u dobar ritam za naredne utakmice jer imamo jako težak raspored i čekaju nas teški protivnici i za mesec dana je tu i kup, tako da je to naredni mesec u kojem mora puno da se radi i jako nam je važno kako ćemo da igramo.